Godišnje više ljudi ubiju magarci nego što ih nastrada u avionskim nesrećama, što je ujedno jedini način da porediš magarca i avion. Kafa je najznačajniji svetski stimulans. Obećanja predsednika Vučića su na drugom mestu. Predsednik Vučić je proveo 2 sata u telefonskom razgovoru sa Vladimirom Putinom, od čega se nešto više od sat vremena otimao sa Vulinom za slušalicu. Bija je proslavila rođendan, njima se ne izvlače uši za rođendan, jer svakako su im uši svuda. Beogradski saobraćaj je takav da je san svakoga u Beogradu da dobije kaznu za brzu vožnju.